Sutra, ljudi, imamo veliki, veliki, veliki promuko sam, nisam promuko nego je boli grlo i to već danima, ako vas zanima. Tako da niko ne pita kako si bako, nego samo gde je live, kad će live, bako gde si baba. U svakom slučaju, sutra, veliki bonus hunt od preko 100.000 evra. A onda posle toga ide veliki turnir. I šta se još dešava? Izlačimo pare. Bravo. A takođe sutra, ljudi, na live-u. Novi setup, jer dole premeštam setup. Vidjet ćete ono što sam ja zamislio, da se vidi klavir, da se vidi ceo pogled, da se vidi luster. Znači, brutalan novi setup i kreće nova sezona Baka Prase live-a. Bravo. Tako da, ko želi da čestita? Neka čestita! Al da se ne ljubim. Bravo. Uf. A što ovi ne tapšu, za šta ih plaćaš? Upravo ste. Pa ne čuje se tapšu. Ja nemam ruke. Pa tapši nogama, šta? Elem, takođe, imat ćemo goste iznenađenja. Ne mogu da skupim noge od muda. Iznenađenje. Ha, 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 ha.